kruži, koliko je teška djevojka. Ja ovo nisam. Znaš šta je ova anđela za nju? Vidi, što tiše to teško. Znaš koliko je to teško, brate? Ja da se družim, meni teško da se družim. Zamisli to da si u vezi. Ne zezam Boga mi. Eto, zamisli kaj mi je teško da se družim. Pote suci. Ja, šta ću sad? Ja, Bože, vođa sam. Uplašim se. Ja se družim, uplašim, ima 30 godina, sunce te... Brate, žena, pjevač, pjeva 15 godina po kafanama, pjevaš, druže, sa i po diskotekama i klubovima i svadbe, ispraćaj, ne znam ti ja šta. Uplašao se, kome će dati budžet? Ili ja ovo nisam vidio u životu, koliko teško je bilo. Da, Bog da, crko. Moja mama se prepala. Bote, da se druže prepala. Nema to ne vredi. Što si stavio ovo ovde? A što je ovo ovde? A gdje je čaša? A gdje je ova kašika? Ostavio si ovaj tanjer tamo. Bežu ***ku materinu. Kaka i kašika i viljuška. Druže, zamisli da si u vezi. Pote da se objesiš. Možda bi prolupo sad, 100%. Objesio bi se. Nisam znao da je tako teško. Jao, pa zamisli kad sama kaže da je teško. Zamisli koji je to stepen, brate. Kad sama ona sama prizna. Mene je teško, kaže, podnositi. Ja zamisli koji je to stepen, brate. Dobro, malo i tvrdoglava kada je kaže, malo zapusti, smiri se ovo ono, ma kaže, de kaže. A dobro dušu ima, sačuje Bože. Na zaduštica.